Ne može niko nekome dati zadatak da piše putopise, reportaže, ako on za to nema smisla. I ovoj svojoj kritici koju sam pisao i objavio u jednom listu, rekao sam da čovjek sve svoje priče koje doživi na putovanjima u stvari nosi u samom sebi. I ako tih priča nema da ih prepozna u svetu i ako nema te osnovne radoznalosti i tog osnovnog zaleta da u naručje primi taj ogromni svet u izboru, onda nema ni pisa ni putopisca. Knjiga Slobodana Stojićevića je pravo čedo medijuma novinskoga. Taj medijum je najbolje za takvu vrstu saopštavanja svojih utisaka. To je brz medijum koji traži brzo reagovanje. Ja sam recimo dosta putovao, ali nisam zabeležio da sam pročitao recimo ovako i neku sličnu knjigu davno. Malo sam se kajao, ali se to više ne može napisati. Važno je, znači, doživjeti i to reći. A kad se nalazite pred jednim auditorijumom velike publike, tako pružaju naši najtiražniji dnevni listovi sa ugledom kakav je recimo Politika, onda vi ste pred očima mnogobrojnih ukusa. I ne samo svakodnevnog, nego se tu prodeva jedan ukus jedne te linije okrenute prema večnosti, jer novine, iako su dnevna potrošnja i dnevna vest, one se arhiviraju u svesti i u bibliotekama kao nadoknadivi podaci o ovom vremenu. A biti i u ovom i onom vremenu je posao reportera, književnika. Slobodan Stojićević ne piše svoje putopise kao izveštaje sa putovanja. On jednostavno živi u predelima koje opisuje, osjeća i diskretno prosipa svoju radost u sretanju sa ljudima različitih podneblja. A on je zaista hodao zemljama i predelima koji jesu, a i on ih je svojim emocijama i opažanjima bojio i senčio da jesu i da budu uzbudljivi i uzbuđujući. Svako njegovo putovanje kao da imalo poseban, neslužbeni zadatak. Da li ga je putnik, Slobodan Stojićević, sebi definisao pre polaska ili ga je odredio na licu mesta, ostaće nejasno. Svejedno, ovako svako poglavlje ili svaki predeo u kome je boravio nosi posebnu priču, zaplet i boju sećanja. Osjećam da nas na zemlji drži lepa reč. Biti pisac ne samo za sebe i ne samo za jedan uski elitni krug je zadatak tog novinskog putopisca koji pre svega nema ni mnogo prostora. Više od 2-3 stranice novina, osim ako nije neki svečani broj, ne trpi. I na tom uskom prostoru, na tom brisanom prostoru ispričati taj doživljaj, približiti maksimalno. To uspeva, znači, samo onim ljudima koji imaju u sebi pripovedački, a ne samo posmatrački dar. Pripovedački dar nije nagomilavanje senzacija, opažaja, nego je opredmećenje onoga što se videlo da čitalac bude na neki način saopresnik. Na taj način putopisac, on mora da svojim prisustvom u jednom predelu sam stvori događaj, da taj događaj bude naoko marginalan, da bude nek tako krupan. Nema tu nigde nekih krupnih, recimo, nekih revolucija, nekih krupnih zbivanja, kataklizmi, nego su to ta tiha kretanja. I posle čitanja ovih putopisa i posle linije vode koji je sledio, ali i povukao Slobodan Stojićević, ostaje dilema. Da li je uzbudljivija imaginacija pisca iz koje sledi literatura ili je istiniti svet i realni predeo koji pisac radoznalog duha opisuje? Dilema nije ni samo estetičke naravi, jer seže u samo biće umetničkog dela, njegovu sugestivnost, a svakako je i legitimacija autorske darovitosti.
Sloboda Stojićević je ispisao knjigu svojih namernih lutanja, putovanja, sebi zadatih iz unutrašnje, dakle stvaralačke potrebe. Otuda taj stepen strasti i temperature u opisima, koji su autentični doživljaj i skoro neponovljive lične avanture. Pisac Stojićević je pisac velike radoznalosti i to čitalac odmah na prvi mah i u prvim redovima odmah raspoznaje. On to negde i sam kaže, svedoči o samom sebi, kaže Rim na svakom putu. Slobodan Stojićević upućuje se u maglovitu daljinu ili iz nje nam se opet vraća, ona slovenska linija vode u kojoj naslutimo vitku liniju čežnje iz roda Crnjanskog ili zanetu ohridsku žudnju bezbernog Rastka Petrovića. Ova asocijacija i ne mora da bude u srodnoj vezi, je pohvala onoj plimi linije vode koja ju je izazvala. Dakle, sklopljenih očiju, budnih čula i predani nekom zajedničkom sećanju, sledimo lutajućeg Slobodana Stojićevića. Srećno na tom putu. Zahvaljujem. Da li politika kao medijum na izvestan način diktira vaše putopise potrebama redakcije, odnosno da li taj medijum čini vas na izvestan način safetim, jer ipak postoji neka forma u kojoj trebate morati i izvesno da trebate delovati za samo list. Ja sam uvek od početka, dakle, kao pripravnik još težio ka tome da radim ono što volim i što mislim da umem najbolje da radim, a to u početku, naročito u početku, nije baš moguće tako lako. Naime, ja sam uvek želeo da to što pišem za novine dnevno, da to bude, znači, tada aktuelno i važno i dnevno, ali da pritom bude i vredno i kroz bilo koje vreme, kasnije. Ka tome sam težio i mislim da sam ponekad u tome i uspevao. Bilo je potrebno raditi druge stvari koje sam naravno radio, ali sam težio i uspevao da izborim i prostor i mogućnost da teram tu neku svoju priču, neki svoj izraz. Ponekad sam nalazio na jake otpore, pa je onda bilo perioda i po više godina, ili možda ne baš toliko, ali dugo, da nisam ni pisao ništa, ali se kasnije to nastavilo i kao da nije ni prekidano.